Dame i gospodo, poštovani gosti, poštovani učesnici festivala, dragi sugrađani, dobro dan i dobrodošli na treći dan programa Bogat Festa. Zadovoljstvo mi je da pozdravim dragi goste iz Bratske Rusije koji su nam se danas pridružili, a čast da danas bude naš gost ovom prilikom ukazao nam je i zamenik ambasadora Ruske federacije u Beogradu, gospodin Aleksandar Ponamihi i savjetnik u ambasadi Natalija Klišćenkova. Pozdravno pismo iz Sankt Peterburga poslao nam je i gubernator ovog divnog grada koji je poznat po kulturi koju ćemo i danas imati priliku da vidimo i pozivam gospodina Ponamihina da nam pročita pozdravno pismo. Dobar dan svima. Ali prije svega mala prijateljska molba. Nemojte me zameriti srpski, moj srpski, ipak nisam nikad učio vaš jezik. Može? Gubernator Sankt-Peterburga, gostima i učesnicama koncerta Sankt-Peterburško rusko čudo u gradovima Srbije. Dragi prijatelji, drago mi je da vas sve pozdravim. Rusija i Srbija su bratske zemlje. Predsjednik Rusije Vladimir Putin je naglasio da naši odnosi imaju duboki istorijski koren. Nas spaja zajednička duhovna kultura, jedinstvo i uzajemna pomoć. Saradnja sa Srbijom je prioritet za Sankt-Peterburg. Naše poslovne i humanitarne veze šire se svake godine. Петербург има честь до ове години представить русскую культуру на международном фестивале фольклора «Богатфест». Северная престолица Руси поклоняет гражданам Сербии диван концерт «Санкт-Петербургское русское чудо». Пред вами наступит театр песни и игры «Морошка». Ово единственный состав чува традиции русского народного створалоштва и наши заеднички вредности. Сигурен сам, да че концерт постати сјајан и незаборован догаѓај те обележити наши градови и земји. Захвалјам партнерима у Србији на доприносу припреми концерта и непроменливо пријатељском односу до Руској амбасади у Србији на помощи и поддержке у развою наших контактов. Желим свима найдохнучи, найприятней утиски. Губернатор Санкт-Петербурга Александр Беглов. Хвала, господине Ponamihi. Я ќе скористим ову прилику и да вам кажем да измеѓу Srbije i Bratske Rusije ne postoje nikakve barijere, pa čak ni one jezičke, savršeno smo vas razumeli. Iza nas su dva veoma lepa dana, ispunjena druženjem, pesmom i igrom, uz nezaobilaznu razmenu pozitivne energije i upoznavanje sa različitostima i nekim novim kulturama sa najudaljenijih meridijana. Zahvaljujući tome sa ponosom možemo reći da je Bogatić u ova tri dana centar sveta ili još bolje rečeno svet u malom. Treći dan Međunarodnog festivala folklora Bogat Fest 2024. godine počinjemo koncertom ansambla narodne pesme i igre Moroška iz Sankt Peterburga. U ovom sastavu nastupaju od 2009. godine, a članovi teatra su profesionalni umetnici i diplomci državnog konzervatorijuma Nikole Rimski-Korsakov. U Rusiji, pa i širom sveta, gde god su zaigrali svoju tradicionalnu igru, ostali su upamćeni kao rusko čudo iz Peterburga. Ne sumnjamo da će takav utisak ostaviti i danas u Bogatiću, zato uživamo zajedno u njihovom čudesnom nastupu. Thank you.
previše u tebi to. Što te? A ti se raskačio, ja? A što se raskačio? Thank you.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Oh,
Smo mi ovde dobri domaćini, već ste stekli takav utisak, vi ste sjajni gosti i želimo da ovaj dolazak u Bogatić pamtite po nečemu lepom i da imate divne uspomene iz ovih naših krajeva.
Srbije Kulturno obrazovnog centra i u ime organizatora ovogodišnjeg Bogat Festa poklone će uručiti i gospodin Miloš Simić. Vama izazujemo emocije koje ste i vi i razveselili ste nas i razplakali ste nas i hvala vam, to je negde potvrda onog prijateljstva i bratstva o kom smo pričali i kada smo počinjali ovaj koncert. A i vi poštovani posetioci, nadam se da ste uživali u koncertu koje su nam vireli naši gosti iz Rusije. Ovo pravo čudo iz Petrograda.